Dobro večer, poštovani slušalci, slušajte novo izdanje emisije Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam do 11-12 noći, ja nemam pojma dok ne završimo ovo što sam spremio. Tu su mi Sloba i Saška, moji tonski snimauc i snimauka, što bi rekli Slovenci, valjda tako kažu, nemam pojma. Znam, gledauci i gledauke, pa sam analogno izvukao, kao... No, nema veze. Najavio sam da ćemo se večeras baviti, i to nije, da kažem, toliko bila moja želja, koliko sam nekoliko poruka primio koje kaže, hajde malo se bavimo mitologijom starih Slovena. Nije da me ne interesuje, naprotiv. Nego sama priroda te priče će biti polemična iz prostog razloga što smo danas zabrazdili u neke druge priče, pa mislim da će ovo biti polemično i da ćemo imati varničavo veče, ali nema veze. Kao što je bilo i sa Vizantijom ostalom, a u nastavku, dakle, stare Slovene ćemo podeliti na najmanje dve emisije, jer prosto to je toliko interesantna i istorija Slovena i istorija njihove mitologije, toliko bogata, toliko interesantna, da je vrlo teško ne da se popamtiti iz jednog pokušaja sve to. Drugi deo emisije će biti posvećen nečemu što je sasvim drugačije od ovoga. Naime, radi se o sledećem. 70. i 80. godina, kad sam ja počeo da izlazim u kafane, to je bilo negde, dakle, 77. godine, znam da sam sigurno nešto aktivno počeo da izlazim po kafanama, 76. sam upisao srednju školu, 77. sam se raspustio, mislim, ne u smislu školskog raspusta, nego sam bio raspušten potpuno, i počeo sam da izlazim po kafanama, dakle, u svojoj 15. godini sam visio, i šarao po Beogradu, po Srbiji, vamte, tamte, gledao sve i svašta i nekako sam probao napravim jednu rekapitulaciju kafanskih pesama i pevača iz onog doba. One ko je malo stariji, tome može da doda i nekog drugog, ko je mlađi neće ni znati o čemu govorim, jer prosto ovo što ću ja večeras puštati je nešto što je prestalo 80-ih. Za mlađe ljude zaboravite na ovo jednostavno, ili poslušajte pa vidite kako su se zabavljali stari, ali u osnovi opet kažem još jednom, ovo je moje krajnje lično viđenje tog kafanskog života, neko izlazio na druga mesta, neko nije izlazio uopšte, neko izlazio u operu, gledao neke druge stvari, ovo je neko moje lično viđenje onoga što sam ja prošao kroz kafane i što sam upamtio. Kažem, potpuno sam otvoren za vaše sugestije, predloge, ako hoćete i nešto čujete, ali generalno kafansku muziku, dakle ne neku muziku koja je ono popularna ili nije popularna, prosto nešto što sam ja prošao, što sam slušao po kafanama. Dakle, nisam čuo na radiju, na televiziji, nego sam slušao baš ono u birtijama. I to je neka slika 70. i 80. tog kafanskog života. Naravno, taj kafanski život kod Srba je bio nešto mnogo više od muzike, ali o tom potom. Kad prestiže poruka, Boki kaže, pozdrav Milane Sokove, Boki, Bog ti dobro dao orle. Tako mi volimo da se častimo Srbija, tebi Serdare, ti meni Vojvodo, a tako i treba, vala. Dok smo Sokolovi, nešto ćemo vredeti kad postanemo vrane, džabe sve. Da, počnemo sa istorijom Slovena. Evo čemu se radi. Mi danas kad posmatramo mitologiju, bilo koju mitologiju, čitali ste svi, hteli, ne hteli, ja sam kao dete morao čitam Gustava Švaba, ono, grčke mitove i legende, kasnije rimska mitologija, koja je analogna zapravo sa grčkom, samo su bogovi se zovu drugačije, pa smo onda učili neku egipatsku mitologiju, Ka, Ra i tako dalje. Morali smo mnogo toga da bubačimo i boga mi smo i nabubali koliko. I za čudo divno od sve te mitologije, samo staru srpsku ili slovensku mitologiju nismo učili. Ja bi sad mogao da istresem 20 grčkih bogova onako iz rukava, bez nekih problema sa sve njihovim suprugama, ljubavnicama, mitskim bićima koje ih prate, a koliko nas može na broji 5 slovenskih bogova. To je vrlo interesantna stvar i tu, ne dajući zapravo Deretićevcima i ostalima, ipak moram da kažem da mislim da je slovenska mitologija opasno gurnuta po tepih i da uopšte nisam siguran da je to radila Bečka škola. Ja mislim da je slovenska mitologija gurnuta u tepih pod uticajem hrišćanstva, odnosno se hrišćanstvo borilo sa njom bolje nego što bi se borila bilo koja državna institucija. Mi smo danas došli u situaciju da zaista ne znamo ništa. I zapravo ne da ne znamo, može se to naći, nego ne želimo da znamo. Ne želimo da znamo iz nekoliko razloga. Prvo, što ne želimo da znamo ništa. To je
To je to. Sve nas mrzi da znamo, eventualno možemo ono, splavovi su Meka i Medina, samo nek se okreće turbina, za to imamo uvo, a ovo drugo ne želimo ni da znamo. Drugi razlog je ne želimo da znamo, jer smo umeđu vremenu za ovih posljednjih 1000 godina sebe identifikovali kroz hrišćanstvo. Kad govorim mi, mislim pre svega na onaj učeniji kod nas svet koji sebe voli da zove elitom, on je to precenio hristijanizaciju Srbije, odnosno Srba. I zašto ne želimo da znamo? Pa između ostalog, a čemu nam to služi? Jer ključni argument je to se ne sipa u traktor. To je moderan ključni argument zašto se nešto ne sipa u traktor, a recimo briselski sporazum se sipa u traktor. To je jedan od ovakvog paradoksa kosmosa uz crne rupe, strune, Big Bang i ovo je, dakle, još jedna misterija kosmosa, kako se to jedno sipa, drugo ne sipa. Dakle, jedna mala primjedba za tonca, jačina zvuka voditelja uživo je mnogo slabija od muzike koja je normalna. Evo, kaže, nema pojma. Vredi promeni mikrofon. Ne znam da su jednaki mikrofon, ja? Jesu. Kaže Kemi. Dobro. A da, moram da priđe mikrofon, ko pevački mikrofon. Aleksandra, nisi mi ti majka. Snežana kaže, šta god, samo da nije ruska ili himna Vučiću. E pa ne može bez himne Vučiću. Danas pričamo o mitologiji gde on zauzima visoko mesto, ne možemo, preskočimo to. Kako misliš da vodim emisiju o nadprirodnim bićima, a da preskočim Aleksandra Vučića? Ti si vrlo neozbiljna, Snežana. Stigao mi je neki link da vidimo o čemu se tu radi, ili kako se to moderno kaže, u čemu se tu radi, dobro. Zatim, hvala ti, Čedvig. Neša, kaže, Milan, malo pre bila priča oko prodaje Telekoma, veoma mi je interesantno i tebi da skinem taj audio zapis. Nisam bio kući i stigao na sam kraj, hvala puno. Pa bit će okačeno na YouTube, kad, sutra, recimo. Mićo, kaže, pozdrav našoj najumnijoj bradi i srećan ti posao večeras, da uživamo zajedno. Kako si znao da je Aleksandra pored mene? Zoran kaže, a Zoki je, čekaj, ima poruka neka, evo je, znaš li zašto su izumrli stari Sloveni? Samo im ime kaže, bili su stari, pa da bome. Krenimo sad polako na temu, evo o čemu se radi. Kako mi zamišljamo, danas se kaže pagani. Pagan je jedan krajnje proizvoljan izraz, još ne znamo odakle dolazi. Zapravo, politeizam je ono što karakteriše te stare narode. Politeizam, verovanje, dakle, u više bogova i pre svega u bogove prirode. Dakle, odakle uopšte slika religioznosti? Čovjek je sam po sebi religiozno biće, uvek će u nešto verovati. Tako je sazdan, takav je sklop njegov, da će uvijek u nešto verovati. Ali kako postoji oblik neke vere? Kako se formira jedna konsolidovana vera? E, to je sad veliko pitanje. Ovo što karakteriše politeizam, to je da su ti bogovi pre svega vrlo bliski čoveku. Oni se žene, oni imaju potomstvo, oni umeju da budu i prgavi, i svadljivi, i darežljivi. Dakle, posjeduju sve one osobine ljudi. Ali ono što je još važnije kod tih bogova, oni su bogovi jedne etničke grupe. To nikad ne može dovoljno da se oceni sa našeg današnjeg stanovišta. Oni su bogovi jedne etničke grupe. Dakle, ta etnička grupa koja ima svoje bogove doživljava sebe kao izabrani narod preko tih bogova. Mi smo izabrani narod. To je ono što su Jevreji krenuli, čitali ste Bibliju, to je ono što su oni krenuli hiljadu i više od hiljadu godina pre nove ere. To je to. Mi smo izabrani narod i dok jedan narod ima svoje bogove koji su njega izabrali, u doživljaju tog naroda, izabrali njega, taj narod sebe smatra pobedonosnim. U tim bogovima poštuje zapravo one svoje osobine pomoću kojih je nadmoćan na drugim narodima. I to je smisao politeizma ili ovih narodnih bogova, čak bih ja tako nazvao etničkih bogova. Oni nisu bogovi svih ljudi. Perun, daj Bog, svetovid, oni nisu bogovi kosmopoliti koji gospodare čitavim svetom. Nikad nikom to nije palo na pamet da veruje. Oni gospodare, oni su tamo gde smo mi. Dokle se mi prostiremo, dotle se prostiraju ti bogovi. Tu je istinska snaga tih bogova. Zato su oni bili tako čvrsto prihvaćeni kod Srba i zato njihove osobine
zajedno, dakle, sa onim što je stvorio taj politeizam, sa običajima, sa tradicijom, sa moralom i tako dalje, prodiru i u naše dane, posle hiljadu i više od hiljadu godina hrišćanstva. Vi kad pogledate dan danas naše običaje, koji do duše neki od njih izumiru, poput koledanja, poput dodola, poput svih tih stvari, nestaju, ali bez obzira, pogledajte svadbene običaje, pogledajte pogrebne običaje, oni traju kroz hiljadu godina hrišćanstva. Pogledajte kako je hrišćanstvo uspelo vrlo inteligentno, ostalo mi i iskusno, da zameni imena. Pa će se reći Vidovdan se zove zato što se tad videlo kad je vera, ko je vera, ko je nevera. A što se pre toga isto zvao Vidovdan, ako se tad videlo? Po kome se zove Vidovdan? Sve to vidu. Slovenskom bogu koji ima četiri lica, gleda na sve strane sveta. Svetovid, vidi svet. Bog rata kod starih Slovena. Ilija Gromovnik, Perun Gromovnik. Perun, vrhovni bog Srba. Dakle, Sloveni nisu imali kompaktnu religiju. Nekima je Veles bio vrhovni bog, nekima je bio Svarog. Te polapski Sloveni, te oni tamo baltički Sloveni, te zapadni Sloveni, nisu svi imali istog vrhovnog boga. Naš je bio Perun specijalno. Perun sa svojom strašnom sekirom na lancu, koja je... ovog slušalca moram da uključim, jer on ponešto zna o ovome, i iako nemam naviku da uključujem, običaj zapravo da uključujem slušalce u ovu emisiju, Milan je i ovo po profesiji, pa bi još volio da ga čujem. Daj Skype. Alo, imenjače. Zdravo, Milanče. Dobro večer, zdravo. Meni je prosto žao što moram da ti prekinem ovo nadahnuto izlaganje, međutim, pazi. Ja po prirodi posla, ti znaš čime se bavim, a i ostali, bez obzira što ja to nisam diplomirao, ali duboko sam ja u tome. Pa sam po prirodi posla, eto, kao arheolog, odnosno kao nezavršeni arheolog, odnosno nediplomiran, saznao sam svašta, bio sa nekim terenima, tako da znam, a i čitao sam dosta, pa smatrao bih mogao da dam neki prilog ovoj tvom izlaganju. Što se tiče nas Slovena, Svadbeni običaj, oni nekada kakvi su bili, to je davno iščezlo, ali najbolje se naša stara vera ogleda u pogrebnim običajima, a ja do duše nemam sad pri ruci knjigu, jedan čovjek, etnolog, napisao jednu jako lepu knjigu od 110 i nešto strana, Pogrebni običaj u Srba, čini mi se da se zove. Nažalost, nemam ovde da mogu da preporučim narodu da to negde pronađe, da pročita, ali to je bilo jako lepo naći, pročitati. Tu se najbolje ogledaju naši običaji. Ne znam zašto je to odolevalo i odolevalo zubu vremena, a sve ostalo nije. Zato što idu ispod, ja sam razmišljao, idu ispod praga svesti. Verovatno je to nešto, tu si upravo, verovatno je to nešto zaumno, na šta svakodnevni život i ono razumsko nema mnogo uticaja. Nema, to je potpuno iracionalno. To je nešto duboko u nama zapreteno. Nešto duboko nama zapreteno je mi tu, evo ja baš gledam ovde ljude kako se ponašaju, doduše ima tu i nekih novomodnih utice, ali dobro, to ga je od uvek bilo, ono osnovno, ono osnovno što ti voliš da kažeš, to je ispod radara prolazi i ljudi ni ne znaju zašto to čine. Recimo, evo ti primer, šta misliš, koliko bi Srba umelo da odgovore na pitanje koliko zapravo, šta znače nadgrobni spomenici na grobovi? Zašto su oni stavili? Ja prvi ne znam. Zbog fotografije pokojnika na porculanu, imena i godine rođenja, godine smrti. Ja prvi ne znam. To je uzgredno. Znaš zašto si stavio? Kaži, reci. Zato što? Zato što je postoje staro verovanje u nas, a to je, ima to kod Čajkanovića, to je ono što sam ja... To sam baš i čitao, ali... Ima. Ja evo ovom prilikom pozdravljam druga Miladina, pa zanimljivo baš da li je našao neko Čajkanovićevih dela da pročita malo o staroj srpskoj religiji. Ja imam komplet i listao sam to i znam to. Ne znam sve, nisam sve pročitao, nažalost. Ali prosto postoji verovanje da se u kamenju koja se stavi na nadgrobni spomenik zadržava duh mrtvih. I zato ti vidiš danas, to i ja činim, naravno ja znam zašto to činim, zato se ljubi spomenik kad dođeš da posetiš svog predloga. Ti u stvari duh predaka pozdravljaš, da. Duh predaka obiva u tom kamenu koji je iznad glave. Pazi, on se nikad ne stavlja kod nogu, nego se uvijek stavlja kod glave, odnosno tako se pogonice sahranjuju. Dakle, tu počiva duh predaka i zato se taj kamen ljubi kad se dolazi na grob. Druga stvar, nije
kod paganskih naroda, a znam po nalazima, evo ima jedan lep, jedno lepo nalazište Blagotin dole kod Trstenika, to je pokojni Svetozar Stanković Nani, arheolog iskopavao, i još jedan čijeg imena ne mogu da se Vlado, ne mogu da se setim kako se, i on je pokojni, nažalost. Ja ne znam da li si čuo za to nalazište, ali tamo je otkriveno, jako, to je vrlo značajno nalazište iz doba neolita, baš ranog neolita, gde je otkriveno jedno svetilište sa već, to je bila već oformljena religija, naravno na tom stepenu, jer ti znaš, tebi je vrlo dobro poznato da se religija razvijela, prvo od duhova životinja, pa duhova predaka, pa se to politeizam, monoteizam je vrh vrška u religijskom razvoju. Ja, zapravo nije. Ja ne znam da li postoji nešto što je vrh religija u svakoj civilizaciji, sad ćeš se setiti, znaš da. Ti to, nego ti nije palo na pamet. Religija bez Boga. A misliš da je sinkretizam? Misliš da je sinkretizam? Mislim na to da će doći period kao što je došlo u Indiji, je li tako? Višnu, Krišnu, Rama, ovaj, onaj, i na kraju dolazi Buda koji zapravo niti je Bog, niti propoveda, ono, to je monoteizam bez Boga. Znaš, sve kulture kroz to prođu. Slušaj, to jeste, ali to je, on je doživio prosvjetljenje, znam tu priču, međutim, to je nešto sasvim drugo od ovog... Prosvjetljenje je doživio, on je... A svi su doživjeli prosvjetljenje na Kjevemi, znaš. Jer ovaj, o čemu se radi? Nema. Ali pazi, mi ne možemo, Milanče, mi ne možemo da poredimo budizam i hrišćanstvo, zato što ima tu dosta nekih ključnih razlika. Jer, recimo, ma ne, ja to ne poredim doktrinama. Ne kažem. Daleko od toga, nego poredim po periodu, budizam je kasna vera, dakle vera gotovo umrle civilizacije. Civilizacije koja je već nestala praktično. Buda je plemić u pozno indijsko doba. Dakle, pozno indijsko doba, zapad će to imati za 300-400 godina, će imati tako pozno doba. Naravno, on kad se... Da, tu si... U to smislu mislim, ne poredeći hrišćanstvo i budizam u doktrinalnom dogmatskom smislu, to je neuporedivo. Ni ne treba. Da. Mislim što je tukaj stalo u reči. Naravno. Ne treba porediti, jer ipak je to izraz njihovih verskih shvatanja i hrišćanstvo opet izraz nekakvih drugačijih hebrejskih i naknadno naših... U našim redakcijama, naravno, da. To nam je vera nametnuta. Mi smo je primili u gotovom obliku, ali to se kod njih tamo razvijalo na neki organski njima svaki način. Nego, nisam to hteo ti kažem, otišli smo daleko, nego hteo sam o tom Blagotinu. Ne znam da li narod čuo. Neću ja dugo da pričam o tome, neću da po pola časa, 40 minuta raspravljam, nego samo kažem, to je jako zgodno nalazište, zato što je tu nađen otkopan je jedan hram koji već tu postoje, dakle, ona osnovna obeležja ustrojstvo vere, dakle, ti imaš u šta se veruje, imaš prostor u kome se održavaju obredi, nađene su i figurine sa naglašenim gluteusima, šta znam, vrlo zanimljivo, treba to pronaći i pročitati ko bude radoznao, a sve manje takvih, nažalost, sve manje. Pa to vidite, ja nemam sad vremena da pričam o tome. Ima tu, kažem, po prirodi posla sam viđao svašta, odnosno čitao po literaturi, dakle, tačno vidiš kako se od one pećinske zajednice, od onih praljudi, to lepo razvija, pa ponekad i ode na stranu, ali primetio sam tu neku nit koja se zadržala od Iskoni, što kažu, pa do danas, a to je da je ipak samo ono najbolje i najkvalitetnije opstajalo. Ipak samo, i tu postoji neka evolucija, naravno, ne u ovom smislu u kom je to Darwin isticao, ali i tu u veri postoji evolucija, dakle, ipak ono najkvalitetnije, ja mislim da je ipak, ne znam da li će se složiti i da li će se drugi složiti, ali da je hrišćanstvo ipak najviši vid izraz celokupne religijske istorije i nigde ja nisam našao ono što je sažeto u hrišćanstvu. E sad, da li je tu bilo nekih upliva kasnije, ja verujem da jeste, i da li je tu bilo ispravki docnije, pričao si ti o tim saborima, ja mislim da jeste, da. Ali dobro, nastavno... Ne samo to, Mićo, sad ja tebe prekinem, evo o čemu se radi. Tendencija je kako vekovi prolaze da se iz hrišćanstva potiskuje jedna ličnost, pogodi ko. Pogodi ko se potiskuje iz hrišćanstva. Pa slušaj, ako je suditi po tom izrazu hrišćanstva na zapadu, mislim da je Isus Hristos kao otvorenje gospodovo na račun recimo... Sad te vrlo loše čujem, Mićo. Vrlo loše te čujem, meša se, 100 glasova čujem. Ajde, probaj. Ne znam zašto. Ajde, može sad? Sad može.
Ja mislim da se potiskuje Isus Hristos na mesto, recimo, kao kod Rimokatolika, majke Božije, kult, ako na to misliš. Tamo je od gotike na zapadu počeo se diže kult đavola, kao crni kult i kult majke Božije. Ali ono što je interesantno sa hrišćanstvom, potiskuje se Hrist kao drugorazredna ličnost hrišćanstva, odnosno njegove reči postaju nevažne pred njegovom istorijskom pojavom. Time se izbila metafizika i snaga vere se prebacila u crkvu, iz Boga se izmestila u crkvu. To je ono što se dešava. Ja se stalno razmišljam, pa dobro, koliko je moćan Bog koji ne može sa tobom da se obraća nego preko crkve? Slušaj, ne radi se tu uopšte, pazi, to je velika zabluda. Znaš o čemu se tu radi? Jednostavno, Isus Hristos zna šta je govorio, da će stvoriti ustrojstvo na zemlji, da je to zapravo njegovo telo. Crkva je telo Hristosovo na zemlji. Od koga si ti to čuo? Od njega? I u evanđeljima si to našao? Ili si čuo u naknadnoj redakciji crkve? Naravno, ja se slažem s tim, rađene su redakcije, ali mi ne možemo da znamo kako su glasila prava evanđelja, zato što su ona ili su nestala vremenom... Sinoptička ili su apokrifna, a ona koja većina evanđelja nije nestala, nego nije primljena u sve te spise. Najveći broj evanđelja, koja su čak i starija od ovih. Ima, znam što sad nešto pronalaze. Imaš evanđelja očevidaca Hrista. Od ova četiri apostola koje su napisala evanđelje, nijedan nije poznao Hrista. Ima evanđela po Filipu, po Tomi, koji su znali Hrista, ali njihova nisu prihvaćena u svete spise. Ali, čak i da je tako, srž cijele ove priče, dakle, kada se radi o svemu tome, Hrist, ja čitajući evanđela, kako god ih čitaš, kako god ih ti doživljaš, kao inspirisana ili neinspirisana, ili kako god hoćeš, ja ne vidim protiv čega se Hrist pobunio, ako to nije protiv crkvenog ustrojstva. Ja ne vidim protiv čega on digao pobunu ako nije protiv crkve. I to ne protiv jevrejske crkve, protiv fariseja, nego uopšte protiv organizacije u veri. Ja ne vidim protiv čega se on pobunio, zapravo. Jer onda je hteo, pa bio je moćan da stvori organizaciju, je tako? Pa pazi, ja ne mogu sad da ti dam nekaj... Ja nisam teolog po obrazovanju... Pa nisam ni ja, ali čitali smo. Slušaj, naravno. Ali ipak treba imati neka druga, treba biti ipak malo potkovaniji. Ja mogu jedino da kažem da ima, mogu da se složim s tobom, da si ipak pobunio protiv celokupnog ustrojstva jevrijske vere u to doba, koja je bila, ali ne zaboravi da je bila u krizi, dakle je bila na silaznoj putanji, jer jevreji su tad bili porobljen narod. Ne, da, bili su porobljen narod, odnosno helenizovan narod ili poantičen narod, da. To nema smetnuti suma kad je priča o Isusu Hristosu, koji sam Gospod, kad se o njemu radi. Dakle, oni su bili tad porobljeni, bili su slomljeni, kičma im je bila slomljena i tada se, znaš, kad jednom narodu slomiš kičmu, drugačije se prilike odvijaju. Evo, recimo, pogledaj samo Francusku, ne znam da li je zgodno poređenje, kad je bila poražena tamo u junu 1940. i šta je bilo u onoj višijevskoj Francuskoj. Dakle, sve je bilo pooštreno, sve je bilo strože. Zašto? Zato što su doživjeli strašan porad, strahovit pad. I onda su na tom strogošću nadoknađivali sve ono što su izgubili. Dakle, ja verujem da je kod Jevreja bilo to isto, ali mi sad to ne znamo, ne možemo da se vratimo, nemamo vremena pa da se vratimo nazad i da vidimo kako su stvari zaista izgledale. Mi imamo samo neka svedočanstva, ona se daju, nažalost ona su pisana na papirusu i na pergamentu i ona se daju sakriti, uništiti, prepraviti, sastrugati pa napisati. Hvala Bogu, radi što ćeš. Tako da, vrlo zanimljiva priča, neću da te... Hvala ti, Milane, što si se javio, pustio sam te zato što znam da si po struci arheolog i baš sam volio čuje tvoju priču, hvala ti. Dakle, šta sam počeo pričan? Da, Milan kaže, eto ti običaj. Pogledajte samo koliko postoji tih običaja koji se čovjek provlači ispod praga svesti. Jedan od tih običaja kod mene u zavičaju se, to još uvek radi. Dakle, upisivanje zapisa u hrast ili u lipu. To se dan danas radi. Kod mene na Svetu Jelu, 3. juna, u mom selu, svako selo ima neki svoj datum, neku svoju seosku slavu, i na taj datum se upisuje zapis. Kod mene u selu specijalno u lipu, a ima gde se upisuju hrasti i tako dalje. To je drevno. Imate ono kuc-kuc, da kucnem u drvo i pu-pu.
protiv uroka i slične stvari, to sigurno nije hrišćanska tekovina. Isto tako imate, iznenadili biste se da ovde nijedan prorok, vračka, vračarka nije umro gladan. Mi mnogo volimo da nam se vračka i da se sve te stvari rade, tako da ne treba imati nikakvu iluziju, taj duh politeizma je prodro, ohoho, i to je, na njemu je sve drugo podignuto. Dakle, kaže, pozdrav vašoj prevashodnosti, to sam ja, i Aleksandrije, Zdravku i Vesna, boginja proleća. Pozdravljam Zdravko, naš drug. Hvala. Jer vlada kaže, budizam je više filozofija nego religija. Pa, gledano sa strane je filozofija, gledano iznutra, on je religija. Stvar je u tome što budizam je jednu vrlo interesantnu stvar, on ništa ne obećava. Pošto je Buda čovjek posljednjih vremena, nisam hteo o tome govorim specijalno, ali nije loše poređenje. Budizam zapravo ništa ne obećava. On ti ne kaže da će ti se išta desiti dobro ako veruješ. On te uči samo jednoj stvari, kako da eliminišeš patnju i bol iz života. I on kaže, može to sad se priča u hiljadu rečenica, ali srž cele stvari je sklonite želje, nestaće patnja. Znači, to je filozofija rezignacije, gledano od nas. Šta ona znači za one narode tamo? Buda i Hrist su imali jednu vrlo interesantnu sudbinu. Zapravo su imali da niko nije prorok u svom selu. Isus je bio Jevrejin i Izrael i arapski, dakle, semitski narodi nisu prihvatili hrišćanstvo, ali jesu evropski narodi. Budino učenje nisu prihvatili Indusi. Oni dan danas teraju Brahma, Krišna, Rama, oni sa osam ruku, oni su dobri za branje paradajza i to. Sve u svemu, oni teraju svoje, ali su zato budizam primili neki drugi narodi, oni azijatski narodi su primili budizam koji nije njihova etnička vera. To je sličnost između hrišćanstva i budizma, sve ostale razlika. Budizam ništa ne obećava, sve ispunjava. Neke religije mnogo obećavaju, ništa ne ispunjavaju. To je Čedvik kaže, pagan jednako bagan, biće Božije, aha, vidi Boga ti, Bog biće Božije, nisam znao to. Izreka svih budista, kad sretneš Budu, ubi ga. Jedan odličan komentar izvajam, Dragović Krsto, termin Vizanti ili Bizant izmišljen nemački istoričar Heron Wolf 1557. godine priču je raširio Monteskije i vatikanski agenti koji su hteli da slavu Rima prizvede dobro, ta njihova izmišljena Vizantija se za hiljadu i kusur godina postojana zvala Rimsko carstvo, Bazileja, Romanion, Romeja i tako dalje i tako dalje. Dobro, slažem se, eto, nemam primjedbu na to. Sneža kaže, zašto ja moram da idem u crkvu ako je Krist sa nama i u nama? Pa kako ti kažem, mora crkva od nečeg živi. Ako ti ne ideš, kako će žive? Iako je Sin Boži, samim tim je i Bog sa nama. Ti imaš jedno lepo razumevanje vere. Ja to isto verujem u direktan link. Prosto verujem u direktan link. 5 minuta o Sloveniji na staroj veri, pa onda poziv i 25 o jevrejima i hrišćanstvu. Izvini, Tamara, u pravu si. Kaže, da vam treba prevoz, pita Zdravko. Pa sad, ako nismo gadljivi, ako hoćeš, ti možeš. Dakle, da se vratimo o ovome. Jedna vera se razvija na životnim uslovima i životnim potrebama jednog etnosa, bar ta rana vera. Ona gradi, dakle, svoj moral, koji nema nikakve veze sa onim moralom kako ga mi danas zamišljamo. Mi mislimo da je moral, eto, jedna ili religioznog porekla, ili onog kantorskog porekla, dakle, zasnovana na nekoj dužnosti, na nekim drugim stvarima, zapravo je moral običaj i ništa više. Hiljadu puta ponovljena stvar gde se iskristalisalo kroz vekove šta je moral, odnosno šta je poželjno ili ne. Dakle, u tom prvobitnom moralu Slovena, za koje ja mislim da je funkcionalan kao i kod svih varvara, nema greha, krivice, kazne. Postoji samo uspešno, neuspešno, rđavo, odnosno plemenito, neplemenito. Zamisao o krivici, kazni, iskupljenju uopšte ne postoji. I zašto to govorim? Zbog toga što ćete primetiti da politeizam nema istoriju, nema jeresi, nema teoloških rasprava, nema knjiga o Perunu, kao pa sad, jedan tumači ovako, drugi to tumači onako, što pokazuje da je istorija religije, zapravo neke religije, uvek istorija ljudi koji su tu religiju pisali. Što nama izgleda kao da to nije tako, zapravo uvek tako, to je srž svake religije, inače ne bi imala istoriju. Ona bi bila vanvremenska kada bi bila zaista tako
kao što mi zamišljamo, inspirisana. Ne bi tražila 1000 tumačenja dodatnih i ovo i ono. Vi kad pogledate sva dodatna tumačenja, vi onda dođete do zaključka da oni koji su Hrist i ovo, zapravo nisu ni sami sebi bili jasni. Pa je moralo 1000 njih kasnije to da izvrši redakciju, da objasni šta su oni misli i tako dalje. To je svođenje jedne metafizike na teologiju. To je... Pagani nikad nisu imali problema s time, ili politeisti. Nema svođenja. Religija je samo metafizika i ništa više. Nema dogme, nema doktrine, nema teologa, teologije, verske nastave, ne postoji ništa. To je vera koja je potpuno u srcu. Nema sad, nema za 10 godina, nema levo, nema desno, ona je u srcu. Pa samim time svuda i nigde. Tu gde si ti, tu je sa tobom. To je vrlo jedno toplo osjećanje kod politeista koje mi danas više ne možemo razumemo. Dakle, ajde malo krenemo na prosto istoriju Slovena. Slovena ima negde, ne znam da li znate to, 35% Evropljana čine Sloveni. To je najveća etnička grupa u Evropi, a razlika između jezika, recimo vrlo udaljenih jezika, kao što je ruski i naš, je manja nego što je razlika između pruskog govora, nemačkog i bavarskog. Mi smo jedna vrlo kompaktna celina u tom etničkom smislu i u smislu jezika. Što govori da smo bili veoma, veoma čvrsto povezani. Naravno, međuvremenu se svašta izdešavalo i Sloveni su se razbili na rad po grupama, pa su jedni prešli u katoličanstvo, ima čak i protestanata, ima više varijanti, da kaže, svega toga, a u suštini se svodi na to da su Sloveni danas udaljeniji nego što su ikad bili. Stice okolnosti, postoji jedan mlad čovjek sa kojim sam ja u retkoj korespondenciji, ali ipak neki Jan Vit Čeh koji organizuje to neko panslovensko udruženje i on vrlo interesantno i inteligentno i za osnovu sporazumevanja su uzeli jezik koji je gotovo pa srpski. Kao najlogičniji od svih slovenskih jezika uzeli su bez problema na tom nekom slovenskom esperantu može da se komunicira bez ikakvih problema jer gotovo isti kao srpski jezik. Malo arhaičan srpski jezik, eto, to je to. Kao najlepši od svih slovenskih jezika i najlogičniji, zapravo srpski jezik u sebi sumira druge slovenske jezike, najsličnije svima, pa je zbog toga uzet kao osnova. No, dakle, o poreklu Slovena zapravo ne znamo ništa. Jedni kažu da je početak, meni je ušte cijela izraz početak veoma nejasan, šta znači početak jednog naroda? To je vrlo teško objasniti šta znači taj izraz, ali neki ga guraju treći milenijum pre nove ere, neki drugi, neki relativno skoro postali smo Sloveni kad smo postali hrišćani i tako. Mislim, svako birka šta se njemu sviđa, zapravo je vrlo teško ustanoviti kada jedno bratstvo se proširuje na plemena. Kako jedno bratstvo sad postaje pleme, kako pleme postaje narod, to su mutne vode i kako se posle iz tih plemena opet separiraju države i tako. To je sve vrlo mutna priča. No, taj slovenski panteon, kako se zove, jeli, je zapravo nešto što je vrlo interesantno. Dakle, to bogatstvo bogova, bogatstvo običaja je vrlo interesantno. Mi danas to ne možemo, bojim se, samo kad sam razmišljao kako napravim moju emisiju, imao sam ozbiljnu dilemu da li to uopšte može se predstavi modernom čoveku. To. Vi da biste uopšte razumeli tu mitologiju, da biste razumeli šta je te naše pretke vodilo u celu stvar, morate zamisliti živite u planini. Morate zamisliti da nema struje, lekara, tekuće vode, osim u potocima. Dakle, nema ničega. Vi živite u prostoru. I to često u neomeđenom prostoru. Ne postoji čak ni ova zamisa o granicama koja danas postoji i tako dalje. Da biste mogli, da bi svi mi mogli da pojmimo tu mitologiju, treba da se vratimo, dakle, duševno, ne možemo se vratimo zaista, ali duševno se vratimo u to. I sad, postoji nekoliko panteona slovenskih. Postoji takozvani kijevski panteon koji čine Perun, Dažbog, Mokoš, Stribog, Simarglo, za tog sumnjam da je vikinškog porekla. Nešto mi samo ime govori, jer nije nemoguće ovi varijaci u Rusiji, varijaci što se zove, to su zapravo vikinzi koji su ostali da žive u Rusiji i poslovenili se. Tako da nije nemoguće da su
i bogovi se preseljavali, mešali i tako dalje, Veles i Horz. Ima polapski panteon, Svetovid, Triglav, Radgost, Živa, Svarog, Prov, Podaga. Ima i ostalih tradicionalnih bogova koji su onako rasuti među Slovenima, pa se ne zna ko kome pripada. Između ostalog opet se pojavljaju Svarog, Vesna, boginja proleća, Gerovit, Lada, Rujevit, Morana, Crnbog, Lela, Vlažna zemlja, Majka Vlažna zemlja, Devana i tako dalje. Ima netradicionalnih bogova, to su Belobog, Indra, Koledo, Krišnji, Kupalo, Trojan, Mater Sva, Rod, Višnji, Voden, Zlata Maja. I postoje neka manje bitna božanstva i to tako zapravo funkcioniše. Ono što je za nas ovde interesantno su više ti običaj i tradicija nego sami nazivi bogova. Koje smo mi to, šta mi to imamo zapravo? Koji su to tradicija, istorija, obredne pesme? Kod nas su za svaku neku prirodnu pojavu postoje obredne pesme, pa postoje prolećne obredne pesme, pa letnje obredne pesme, jesenje, zimske i tako dalje. To probija čak i kroz našu epsku poeziju, dakle, možda i 5-6 stotina godina posle primanja hrišćanstva, još uvek neke stvari probijaju, tu praznici probijaju. Kad pogledate uopšte i tu našu epiku, ona je puna tih nekih zmajevitih momenata, pominju se aždaje, zmajevi, koji bljuju vatru i tako dalje. Morate se pitati kako je to prodrlo u jednu potpuno mušku ratnu poeziju. Samo ovako kroz verovanje. Imate kult predaka koji je vrlo zanimljiv. Srbi imaju strašne kultove predaka, imaju verovanje da su naši preci nadmoćni bili uvek, da ako su izgubili, slučajno su izgubili na poene i ono, nikad nisu izgubili ono, klasičnim nokautom i tako dalje. Uvek je neko tu nešto pokvario, pa dakle mi zaista poštujemo svoje, kad poštujemo? Poštujemo svoje pretke. Poštujemo ih žestoko i čak unutar porodice. Upravo ovo što je govorio moj imenjak Milan, ti pogrebni običaji govore koliko mi zaista poštujemo kakav kult predaka imamo. Da im se odaje počas, pa to se ide, zadušnice, mitrovdanske zadušnice, prolećne, to se ide tako stalno na ta groblja, to se nikada ne prestaje. To je jedan ozbiljan kult koji drugi narodi nemaju. Kalendar je jedan poseban. Čak i slovensku gramatiku, staru slovensku, pred Ćirilometodovsku gramatiku i zapise. Sad sam zaboravio kako se zovu, Načiću. Imali smo svoje pismo još u to doba. Pismo u ovom današnjem smislu, ali su postojale neki načini na koji se beležile stvari. No, predlažem da pustimo jednu pesmicu, da malo ovlažim usta, kivije, mangom i ostalim južnim voćem. A sa vama sam ponovo vrlo brzo, dakle već za jedno 5 minuta. Thank you.
noćom povede nove. Vaša krv za nas je sol, vaše suze zna su za lov. Nove zemlje bit će naše, spušit ćemo se u tvrde vaše. Na te obori, skati osvoji, peru na bez, iz njeba se s vama. Pepeo i vatra, sve što postoji, postoji naše. Vraćamo se u Gnev Srbije, pričamo o slovenskoj mitologiji još jedno pola sata, pa ćemo da batalimo. Dakle, ajde mi šta je stiglo od poruka da se ne ugrešimo slušalce. Zoran kaže, mala primetba sitničavog slušalca, misli na sebe, a kad misli na mene, kaže, smeta mi direktan link za Bogom, lepše veza, povezanost i slično. Upravo si. Što bi rekli komunisti, primam kritiku. Pozdrav Milane, mislim da se čitanjem Biblije može jasno doći do zaključka da religija koju je Hrist propovedao nema hramove i organizacije. Kaže Dejan, kakve je danas? Postoje, nema posrednik i nema idole, relikvije ili sveci. Da li se slažeš i šta misliš koliko mi poznajemo izvorno hrišćanstvo? Čitao sam da jedino među Slovenima nije bilo ropstva u staro doba, kakvi primitivni varvari. Više puta sam to govorio da Sloveni nisu držali robove, nisu imali kastrate
ili u škopljenike, kako god hoćeš. Piše neki Vizantinac, sad sam, evo, dok sam sedeo ovde, preletao sam u ime i sad ne mogu setiti kako se zove, nije ni važno, iz 6. veka piše o Slovenima, ono što piše o Srbima, dakle, on je došao u dodir sa nama ovde, to je slika Srba danas. Ovakvi kakvi jesmo. Dakle, da su te etnopsihološke osobine vrlo teško izmenjive. Nemam sad pred sobom taj citat, ali otprilike, oni žive, kaže, vrlo su prijatni prema strancima, njihov život je ono udri brigu na veselje, bave se, najviše se bave stočarstvom i pecaju ribu, mrzi ih da se bave povrtarstvom i tim stvarima, piju medovaču, odnosno medovinu, kako se nekad govorilo od meda, kao veseli su, igraju, pevaju, strahovito su prljavi, što zaista nije, to je gledano samo očima jednog visoko kultivisanog Vizantinca koji tad živi neku njihovu gotiku vizantijsku, pa mu se čini da smo mi ono varvari i kaže posle rata puštaju zarobljenike, ne drže ljude kao robove. To je karakteristično za nas i danas se nema, to je mnogo šta dodati. To je naša etnopsihologija. Pogledajte samo kako izgleda kod drugi kad uvate zarobljenike. To nema sad kao držim te neko vreme. Ne bre, ti si moji Boži, ja sam te jednom uvatio, to je kraj, ne, nema puštanja, sad kao ja te pustim. Prošao rat pa te pustim, to vrlo teško ide kod mnogih. Slažem se ja sa tom deo. Snežana kaže, mislim da se danas ide iz straha, a ne iz poštovanja, nažalost smo sujeverni. Ako veruješ u vračke, kako verovati u Hrista kao sina i Boga, kao oca i straha? Mislim da strah nije glavni pokretač religije, nešto drugo je u pitanju. Čovjek je sam po sebi biće religiozno. Grupa Vrelo Dodola, hvala ti Siniša. Predrag kaže, sramota za pokret veri da ti trošiš dragoceno vreme na takve gluposti. Prežo, slobodno okreni dugme. Slobodno dođi, žali se kome god doći. Znači, potpuno sam ravnodušan u tom pogledu. Kaže, i Hrist kaže, u Novom Zavetu piše, neće vas spasiti to što idete u hram. Vidi, Čedvi, kako, a poznaješ te stvari, bravo. Najvažnije je rod, zatim svarug, pa perun, jedan stvara, jedan održava, drugi uništava i to je večni krug života, sve to trojstvo, tri sile, aktivna, pasivna i neutralna. Bez tih tri sila prirodnih zakona nema ništa. Sloveni su mlado ime za Serbe, odnosno Srbe, Vizanti isto što i nedođija Petra Pana. Vrlo interesantno si ovo napisao. Vrlo interesantno. Dakle, šta? A zvončica? Aha, da, to je isključivo to. Dakle, osim bogova koje sam nabrojao, i kijevski panteon, polapski panteon, tradicionalni bogovi, netradicionalni bogovi i manje bitna božanstva, postoji mitska bića. U vreme mog detinjstva, ja, možda to još postoji negde i danas, ali u vreme mog detinjstva se zaista verovalo, stari ljudi su još uvijek verovali u vampire i vukodlake i tako neka stvorenja. Pa to su demoni prirode, demoni sudbine, čitav jedan podzemni panteon, atmosferski demoni, demoni bolesti. Kad se kaže čuma nosi decu, čuma je jedan od tih crnih bogova i ono što mi kažemo rednja danas, ono epidemija, čuma nosi decu. Pa se čuma slavi, odnosno ne slavi se, nego se obeležava, kad je Sveti Trifun? U februaru, je li tako? E, onda u martu, istog dana, 14. marta, znači na isti dan, samo je drugi mesec, 14. marta se ne radi po selima. Iako to u kalendaru nema ničega, ali ja kad sam se doselio na selo, kako sam to naučio? Doselim se na selo i moja komšinica vidi kako nešto čeprkam po bašti i kaže, nemoj ne valjati zbog tvojih deca, da danas, kaže, pa šta, nema ništa, nije crveno slovo, nije ništa, čuti, kaže, ne, pa koji je to svetac, kaže, ne izgovara mu se ime. Da ga ne prizoveš, da, ili ono kako se drugačije zove, negde se zove Hromi Daba. Čuma ili Hromi Daba, tako se zove. Tako da, u stvari, to je jedan vrlo složen svet. Tu imate domaće, kućne demone. Kućne demone, zatim čovekolike demone. Tu su vampiri, vukodlaci i tako dalje. I čak i Vuk Karadžić pisao o tome. Vrlo opširno je Vuk Karadžić pisao o tome. Imate te demone prirode, lesnik, šumska majka, pa zatim imate vile, rusalke, pećinske vile, vile nagorkinje, to su lepe devojke, pa ona vilinska kola igraju po svojim gumnima, tako se kaže, na gumnu igraju kolo. Ali, ajde sad vratimo jedan korak nazad. Da li je moguće
da li je moguće da se svi toliko, da je jedan narod toliko lud bio da u to veruje 1000 ili 2000 godina? I stvarno mislite da su naši preci bili konji, pa je to prolazilo, da su verovali da sve to postoji? Zaista je čudno. Znate, kada ovako razmišljate, kao, pa po Bogu, kako je moguće? U stvari, skoro pročitam jedan tekst na tu temu, sad ne mogu setim ko je to napisao, ali kaže, sve to postoji, samo mi to više ne vidimo. Jer smo suviše moderni. Mi više ne vidimo te šumske majke, vodenjake, dakle, vodene demone, patuljke, babe, sve ono u što smo verovali. Ja sam star, 53 godine, relativno sam star, pa pamtim da su stariji ljudi o tome govorili. Dakle, nije to nestalo pre 1000 godina. Ja pamtim te priče. Pa skoro je Jovan Memedović pravio o vampirima emisiju kako se veruje u Negotinskoj krajini dan danas u vampire. Ljudi svedoče kako su ih napadali vampiri. Što ne znači da se to stvarno i desilo. Ali svedoče o tome. Čak je prenoćio u Vodenici, ono da je Sava Savanović. Tu je prenoćio. Jeli, imate demone sudbine. Mi kažemo vile suđaje, one koje određuju sudbinu ili suđenice. Dakle, oni koji presuđuju i usud, odnosno sudbina. To su demoni usude, kaže, ne može, znaš, sudbina ti je takva, ili ne znam, neko ti je odredio sudbinu i tako dalje. Pa onda imate vetrogonje, demone koji gone vetrove. Pa imate zmajeve, ale. Čak i Sveti Georgije ubiva ždaju. Vrlo nehrišćanski na prvi pogled. Znate? Pa demoni bolesti, babice, babe koje donose, dakle, nisu ove babice koje porađaju, nego babe koje donose bolest, pa ih treba umilostiviti nekim poklonom da ti ne bi čeprkale po deci. Pa milosnice, pa čuma ovaj o kome sam govorio, pa kućni demoni koji se zovu domovoj, zmija čuvar kuća, verujem da ste čuli za to, bar neki od vas su čuli za postojanje zmija čuvar kuća, i dan danas ima, niko neće ubiti zmiju u svom dvorištu. Jer prosto to je zmija čuvar kuća, pa talason, uslužni duh, razni drugi kućni duhovi, pa čovekoliki demoni, vampiri, veštice, mora. Kada je noćne more, mora je jedan od tih demona, tako se zove. Pa kaže, imao sam noćnu moru, odatle potiče izraz. Pa vetrovnjak, pa ima, dakle, todorci, osenje, karakondžule, navi, isto tako duhovi. I kao što rekao, imate ono kako zovu polikefalnost slovenskih bogova, više glava. Svetovid vidi na sve četiri strane sveta. Dakle, bio bi odličan za fudbal, ono što kaže, bio bi pregled igre dobar, ali u suštini pokazuje duh jednog etnosa, spoznati svet, videti čitav svet, ne u fizičkom smislu otići, nego gledati na sve strane, otvoren duh, biti svuda. Zatim, rat koji je vođen praktično protiv Svetovida. Ne znam da li znate, su stari Sloveni, kad su kretali u rat, poglavito Srbi, ređali koplja po zemlji i puštali belog konja bez belega da pređe preko kopalja. I ako pređe preko kopalja i ne zakači ni jedno koplje nogom, onda se kaže prilika je za rat, a ako zakači neko koplje, onda nije prilika za rat. Onda se odlaže pohod. E sad, kako mi danas gledamo naša moralistička stanovišta, su nešto sasvim drugo od ondašnjih moralističkih stanovišta. Kad gledate, kaže, ti pagani, ti, ne znam, ta plemena, i oni su varvari, jeli? Oni su bili surovi. To govorimo mi, ljudi. Ove epohe koje u posljednjih 100 godina oduzela nasilno više života nego cela ljudska istorija pre ove naše epohe. Mi danas govorimo o tome kako su prethodna vremena bila surova. To je vrlo interesantno. Dnevno gledate pokubljenja na YouTube-u, ovo što radi ISIS i ovi tamo, i to mi je okej, okay, ali nemoj pre toga da je neko radio, jer to je vrlo surovo. Zapravo, taj jedan slobodan život tih plemena, jedna prirodna demokratija, dakle, ne demokratija u današnjem smislu reči, jedna prirodna demokratija koja je vladala među tim ljudima, je odgovarala duhu i potrebama zajednice. To je srž cele priče. I ta zajednica je bila demokratična, nikakav hram, ništa, samo žec izlazi pred sunce. Žeci su staroslovenski sveštenici, sveštenici te vere,
izrazi pred sunce. Nema hrama, nema ničega, nema... On živi tu sa prirodom. Čuli ste za kolovrat. E, znaš ti, Slobo, šta je kolovrat? Imaš da... Ja, majlije, te imaš još uvijek da kupiš. Kolovrat, krug, sunčev krug. Liči na točak. E, sunce se uvek vraća. To je krug koji se vraća i veoma podsjeća na naše kolo kao igru, koje takođe spada u naše običaje. To kolo nije karakteristično baš za sve. Kaže, Milane, ja sam imala gazdaricu dok sam studirala. Kaže, Mila, koja je imala kraću nogu, a rođena je normalna. Kad je bila treći razred, kaže, pričala je majka, prošla je kroz vilino kolo. Noga joj se ukočila i kasnije morala se operiše. Ja sam tada poverovao u tu priču, pozdrav. E, Mila, uopšte stvari nisu jednostavne. Ja kad sam bio dete, prababa moja Ruža, po kojoj sam dao ime svom najmlađem detetu, je bajala. Znala je da baje. I ja sam skeptik. Onaj ko me malo sluša, ne trebam u dve emisije da vide da sam ozbiljan skeptik, da nisam od onih koji lako gutaju priče. Međutim, evo, svedočim da mi je padala temperatura posle bajanja. Kakav to efekat proizvodi? Da li tu postoji neko racionalno objašnjenje, u što ja verujem da postoji potpuno racionalno objašnjenje, ali to se zaista dešavalo. Bajanja, malo pa vidite i danas dete na ulici sa crvenom vrpcom oko ruke. Protiv uroka. Je li tako? Jesi videla nekad Aleksandra sa crvenom trakom oko ruke ili končićem nekim ili nečim? Da, protiv uroka. Mi smo kao danas moderni ljudi i tako dalje, ali pu, što si lep. Kad vidiš bebu, joj, pu, što si mi lepo, znaš. Ili mu kaže, joj, kako si ružno, da ga ne bi urekao. Pazite, to je posle 1000 godina hrišćanstva. Znači, šta je 1000 godina? To je ogromno vremensko rastojanje, ali eto, još uvijek radi. Kaže, PS, ali ne i ovo naše sunce najbliže, već ono centralno sunce u centru galaksije, kaže Čedvik. Ne ovo sunce što nam Kolubaru obasjava, nego ono centralno sunce. Čedvik, sve sam te razumeo. Zoran kaže, čuma nosi decu, a čume asfaltira puteve. Vidiš kakva je analogija. Da znaš da mnogo lepo ti razmišljaš. Kaže Milan, činjenica da su ljudi doskora verovali u te utvare, priviđenja su izvali. Sećam se priče svoje nane koja je odrasla na selu i povukla to sa sobom. Što se tiče hromog dabe, čini mi se da se to više odnosi na samog nečastivog morija takođe. Vidi, kad sam malo zašao u ovo, nisam ja poznavao svoje materijale, sam sad čitao, spremao se ovih dana, ono što se negde zvalo jednim imenom, među Česima ili među Polapskim Slovenima ili među Lužičkim Srbima se zvalo drugačije, odnosilo se kao što si imao kod Rimljana i Grka, Zevs i Jupiter. Imao je drugo ime, ali mu je suština bila ta, mislim, on je samo promenio ime. Kaže Dejan, u koje demone spadaju tašte? Objektivno najopasnije. Ne zato što su one same po sebi opasne, nego što rađaju zlo. Najbolje su tašte nerotkinje, one su od svih tašti najbolje. Moj deda nam je pričao o smajama, kaže Vlada, koja te zavodi po polju. Prikazuje nam se kao mačka ili neka druga životinja. Čovjek se osvesti tek ujutru i vidi gde se nalazi. Kasnije sam saznao da indijskoj filozofiji postoji pojam maja sa značenjem iluzija. A evo i ovde postoji boginja Maja u slovenskoj filozofiji, slovenskoj mitologiji. U srpskom jeziku postoji glagol sa sličnim značenjem zamajavati. Zamajavati, da. I, ma, dobro, ko zna koga zavodi noću po polju? Ja, mislim, ima svega, jeli, svačega. Valja pročitati Kosingas od Aleksandra Tešića, knjiga zapravo tri, gde je to kroz neku našu epsku fantastiku jako čitljivo opisao i spomenuo sve stare bogove, pozdrav. Dragane, vidio sam i stripove, neke vrlo dobre i interesantne stripove. Ostaje pitanje kako mi zamišljamo. Recimo, Peruna vrlo često viđaš obučenog u bivolju kožu sa bivoljim rogovima gore i nosi sekiru na lancu. Nekad nosi običnu sekiru, a nekad nosi sekiru na lancu, to se zove Perunova sekira, i vukovi ga prate. To su, kasnije se to prenelo verovanje da Svetog Savu, recimo, prate vukovi. Ne znam da li znate to, da su vukovi njegovi psi, hrtovi njegovi i tako dalje, verovatno se prenelo odatle. Kaže Mićo, samo jedan trenutak, je svala i baba mi pored kreveca stavljala beli luk da očera veštice, đavolja posla. Jeste. Jeste, otera beli luk dosta toga, pa i đavo.
a oteraju ono ženske, ali nema veze. Milane, bajanje proizvodi zvučne talase koji pozitivno utiču na psihu bića, kaže Aska. Sad ja se stavio osmeh, ne znam da li si ozbiljan bio ili ne, ali nije nemoguće. Kažem, mora postoji neko racionalno objašnjenje. Ja ne verujem u tu vrstu leka koji deluje. Mada, to što ja ne verujem ne znači ništa. Ođe je čuma, kaže Sneža, onaj što mu sve treba, ništa ne baca, nego čuva kao čuma, a zmiju po ovom kršu i gudurima niko neće ubit, siđu ljeti u grad. Moja unuka i danas nosi crvenu brojanicu. Eto ti, to je ono što pričam. Dejan kaže, samo deki da vidim da li je ta za poruka, jeste. Znali su Sloveni poštovanom pretku da zabiju kolac u kovčeg ili da ga spale da se ne vrati. A šta misliš, koliko smo genetski ostali istovetni precima? Ja ne mislim vrlo malo. Karakterni element koji si spomenuo je argument za, ali pogledaj nas fizički, odnosno Srbe, danas Sloveni su plavi, plavoki ili riđi. Ove osobine su ostale samo kod Rusa, Poljaka, to jest oni koji su ostali severnije i koji su se vratno mešali sa severnim narodima. Dakle, sa vikinzima, sa germanima tamo, pa se sačuvala ta kompleksija. Ostaće večito, mislim da se na to pitanje nikad neće odgovoriti, koliko je jedan narod spoj genetičke strukture, a koliko je kulturno oblikovan. Šta je pretežnije u celoj toj stvari? Sloba misli da je kulturno oblikovanje važnije. Kaže, Tamara, bilo bi lepo da priču o staroj veri ne pretvorite u priču o sujeveru i bajanju. Ako se može više o panteonu i običajima, na primjer, da, pričat ću o tome, nego ti kaže, rešio sam podelim na dve emisije. Ova je prva emisija, samo neki, što bi rekli, pledoaje. Čume je dobio nadimak jer je bio nemoguć kao mali, kaže Slavica, njegova baka ga je prozvala prava si čuma, pozdrav i sučina. Odatle, znači, njemu nadimak čume, jer on se zapravo ni u imenu ni u prezimenu nema veze sa tim. Prosto, no, bilo kako bilo, ajde Tamara, šta si htela? Šta ti interesuje? Perun, jel? Njega pomenuh, ajmo opet Peruna. On je slovenski bog, kaže, groma i neba. Svarog je takođe bog neba, ali ova njegova funkcija nije identična funkciji Peruna. Zašto? Svarog je zapravo se bavi nekim višim duhovnim sferama. Perun je fizički bog neba, a Svarog je duhovni bog neba. Dakle, neki apstraktniji bog od Peruna. Perun pušta kišu, gromove, kaže, bije ko Sveti Ilija, ono što danas kažu, to je to. Mila, kažemo, ja sam skeptik, moj dede u eri komunizma, kad je okupljao nas decu da nas odvrati od toga, kad su neki tvrdili da nema Boga, on bi odgovorio, dobro, nema, ali ima nešto što gleda na jednu rupu i gleda šta narod radi. Mene ubedio da postoji, pozdrav. Da, vrlo je teško biti ateista, meni ne polazi za rukom, dakle, ne mogu da lažem sebe da sam ateista i da kažem sve ovo ovde i danas i nikad više. Dakle, Svarog vlada vaseljenom, a Perun vlada ovim našim atmosferskim nebom, da kažem, ono što je ovde, nižim nebom, kako su govorili stari. Dakle, Svarog vlada višim nebom, a Perun vlada nižim nebom i veoma je moćni bog, kažu da je bio vrhovni bog Srba, da je kod nas bio vrhovni bog. I predstavlja, kaže, rušitelja, budući da je on bog vremenskih i prirodnih nepogoda. On je član najvećeg i najjačeg slovenskog trojstva, takozvanog Triglava. Tri boga koja čine to trojstvo, Triglav, tri glave, zajedno sa Svarogom i Svetovidom. Kaže, postoji jedna teorija o tome da je Triglav kao više koncept, da je novijeg porekla, da je to više jedan onako logos, ono, došli su do toga, znači, onako pojmovnik, međutim, sam naziv Triglav meni govori da otprilike nije duhovni koncept, nego da je zaista neka vrsta trojstva postojala već tada u svemu tome. Inače, Perun kažnjava krivokletnike kao i sve ljude koji su zli. Ako ste čuli malo čas ovu pesmu, na koga će se sve obrušiti Perunov bes jednog dana, to je to. Vezan je za pravdu, kao i svako slovensko božanstvo, i valjda zato Srbi danas tako ozbiljno i duboko veruju u pravdu. Kako god je oni definisali, to što za jednu pravda, za drugu nepravda, Srbi zaista jesu ljudi pravde i istine, veruju dakle da postoji objektivna pravda i istina. A ono što je naročito važno jeste da pravda i istina rade za nas. Da su na našoj strani. Ja mislim da nijedan narod tako ne misli o pravde i istini kao Srbi. Mi smo zaista uvereni da pravda i istina rade za nas. Ali ono što je suština s ovim bogovima, s ovim drevnim bogovima, on je naš bog,
to je srž cele ove priče, zapravo time sam hteo počne emisiju. On je naš Bog, pa je sledstveno tome pravedan, zato što je naš. Jer kako bi naš Bog, kako bi mi bili izabrani narod nepravednog Boga? Dakle, on je naš, pa je pravedan. Nije pravedan, pa je naš. Srži u ome prvom. Dakle, on je naš, pa je zbog toga pravedan Bog. A naravno, svakako moćan Bog. U hrišćanskim zabeleškama iz ranog srednje veka Perun se najčešće pominje, a često se i satanizuje. Ovo je, samo pokazuje koliko je čvrsto bio ukorenjen u narod i koliko je kult njegov bio snažan kod Slovena. O posvećenosti Perunu govori činjenica da do danas mnogi toponimi i biljke nose Perunovo ime, Perunov vrh, Perunova obala, u Rusiji Perunija, Ves, tako zove selo Perunija u Sloveniji, planina Perin u Bugarskoj, cvet Perunika i tako dalje. I dan danas postoje izreke i kletve na nekim slovenskim jezicima koji sadrže Perunovo ime. Dođavola se na slovačkom govori do poroma, do paroma, gde parom u stvari predstavlja Peruna. Na poljskom reč piorun znači grom. Kod baltičkih Slovena četvrtak se zvao Perendan, Perunov dan. Tako da sigurno je dobro ukotvljeno što kaže. Nestalo je, Perun je nastao od sufiksa un ili unj, što označava vršioca neke radnje, i korena per koji znači udarati ili razbijati. Razbijač, jednom reču, kad se spoje te dve stvari, razbijanje i radnja, dakle, dobije se razbijač. To bi trebalo da bude, ako se malo razumije, glagolska imenica. No, Perun ukazuje na udarača, dakle, razbijača, gromovnika, a takođe i na boga uništitelja i razoritelja. Zato mi je pripisan uticaj na prirodne nepogode. Dakle, danas kad grmi, kažemo to, Sveti Ilija vozi kola preko neba. Kakve veze to ima sa hrišćanstvom? Da Sveti Ilija vozi kola preko neba, upregnute konju, ta kola i tako dalje. Legende govore da se Perun u svojoj kočiji vozio po nebu i da je grmelo od klokotanja, kloparanja točkova. Da je to proizvodilo grmljavinu. Predstavljene na kipovima koji su se sačuvali, ja sam gledao neke koji su se sačuvali u Češkoj ili Slovačkoj, nemojte mi verovati, ja i dan danas teško razdvajam te zemlje, porastao sam u vreme Čehoslovačke, pa mi sve to onako zvuči isto. Tamo se nalazi kipovi Peruna i Svetovida pronađeni, dakle, predstavljen kao snažan muškarac sa bradom. Delovi odeće govore da se radi o ratniku u oklopu. Čvrsto je u oklop vezan i, što je slučaj sa većinom slovenskih bogov, uglavnom se nalaze u oklopima, to ćete primetite gde god se nađe nešto takvo. I postoje predstave Peruna sa kamenim maljem u ruci. Da, postoji sa čekićem u ruci predstava, ali ja znam ovu sa sekirom. Video sam i sa čekićem u stripovima. Mislio sam da je to stripovito porekla, da nema veze sa mitologijom. Međutim, nije nemoguće, vrlo je teško. Ima i gde se nalazi luk i strelu nosi sa sobom i tako dalje i tako dalje. Te strele njegove su se kod ispaljivanja, jeli, pretvarale u munje. Tako da u Perunovom vlasništvu su bile tri zlatne jabuke. On je nosio i tri zlatne jabuke, pa se čak i u narodnim pesmama nalazi, kažete, izvadi tri zlatne jabuke i baci ih nebu u visine. Tri munje od neba pukoše, jedna gađa, dva đevera mlada i tako dalje i tako dalje. To se pojavljuje, dakle. Mila kaže, ovo mi odgovori u pauzi, da li si čitao knjigu Ni car ni kralj? E, tu je opisan Svarog i kako je zaboravljen, nisam čitao. Mila, mogu odmah ti kaže, ne moram, čekam pauzu. Nisam pročitao. Aj, pročitam ove poruke, pa pustim još neku pesmu. Zoran kaže, u Nišu i okolini su obavezno badali pokojnika iglom da se ne utenči. Ne znam da li se to i sada radi. Ne znam šta je utenčenje. Znam šta je kad ga utepuju, to znam. Kad ga ubijaju, ali utenčenje, ne znam, da se ne povampiri. Je li to srž priče ili ne znam? Ajde, objasni mi. Kaže, Čedvet, čudesnost našeg jezika kada se kaže pravedan, veda jednako znanje i pripovedaj. Milane, ne treba zaustavljati kretanje. Da, ne treba zaustavljati kretanje. Tako, doduše, i ne možeš ga zaustaviš. To samo izgleda kao da možeš ga zaustaviš, u stvari mu ne možeš ništa. Čovjek veruje da može mnogo više nego što može. Kaže, Milan Zevs je takođe bio gospodar Munja. Germansko božanstvo Thor je takođe nosio čekić kao lično obeležje. Kako da ne?
Ja verujem da je postojala, sva logika upućuje, ja gledam baš neku seriju Vikinzi i ovaj, ja zaista verujem da je postojala neka pra religija. Neka vrlo stara, o kojoj mi ne znamo ništa zapravo. Bala, starta, a štarta, kako je zove. Oni se ponavljaju stalno i iznova se pojavljaju, probijaju njihovi kultovi u modernijim verovanjima. Samo što se zovu drugačije. Dakle, postojala je neka pra religija koja prosto svaka nova religija nije mogla da odbije da je primi u sebe. To je tako, prosto tako mora biti, to je logika stvari. Kaže Zoran, u skandinavskoj mitologiji vrhovni bog Thor predstavlja se isto kao Perun sa čekićem u ruci, utenčiti jednako povampiriti. Da, pretpostavio sam da znači to, mislim, i meni je zazvučalo ovako kao normalno. Ajde, Tamara, evo ova tvoja pesmica, da pustimo pa da odemo na još jednu malu pauzu i završavamo za večeras ovu priču o slovenskoj mitologiji, dosta smo i pričali, nastavljamo sljedeći put izlistavanjem slovenskog panteona i ovih mitskih bića i svega toga, mada mislim da uvek treba više pažnje obratiti na sklop stvari nego na nego što treba obratiti pažnju na pojedinačne. Evo ga kolovrat, baš sad gledam ispred sebe sliku kolovrata. Aleksandra, jesi vidjela nekad ovaj kolovrat? Yes. Ima, znaš da ti pravi super te Amelije i Subotice, neki tip može se naruči. Rekao sam i uči. Uh-huh. A sam zaboravio kako se zove, đavo ga odnao. Ne mogu svetiti kako se zove firma. Da. E, pošto Tamara, ti si mi dala samo, dakle, ne adresu sa koje mogu da pustim muziku, nego sam ušao na neki sajt, ali džabe sve to, tako da ću morati da pustim ovu muziku što sam spremio. Dakle, mala pauza i vraćamo se sa kafanskom muzikom. Ovniče, oj veleše zaštitniče, pokoš majko zemljo rodna, Ivo Maro djeco plodna. Maro, djeco plodna. Oj, pre.